Jer svi mi znamo da je Sloba Milošević odneo 3,5 milijarde maraka u Rusiju. Što bi Marko dolazio u Srbiju? Marko je najveći gospodin u Rusiji, ne radi ništa, najcenjeniji gospodin Rusi sa 3,5 miliona naših para. Vrte i uzimaju, on živi kako on hoće, ima svoju kuću, ima svoje sve, ima život koji ne možemo ja i ti zamisliti uopšte, ali nek mu je na čast. Šta radi Nikolić? Živi u Belom dvoru. Kolika je njegova plata? Kolika je plata njegove gospođe koja ima svoj fond, Dragice Nikolić? Šta rade njegovi sinovi? Što se nije srušile one vikendice tamo gdje on ima na Savi? Što se to nije srušilo? Zbog Čumeta, nije tačno. Jebe se Čumetu, da li će mu srušiti na Savi onu tamo neku kuću? Baš mu se jebe, čoveče, i nema vremena ni da ode na Savu, a ne da... Imao je nesreću sa ženi par puta, po meni to je sreća, jer treba i žene osloboditi nas muškaraca, a muškarcima dozvoliti svaki 20 godina promenu, pa da malo i mlađe. Razumeš? Nisu tu samo krivi Belivuk i Miljković, tu su prvo krivi rukovodstvo celo Partizana. Drugo, krivo rukovodstvo države Srbije. Oni su njima bili telohranitelji. Da, prečuvali mitinge. I? Da. Svako traži da mu se isplati usluga. Svako. Jesam ja tebe čuo, jesi uspeo? Deder, sad mi vrati. A onoj, Hrkalovićki, brate moj rođeni, pa ona da dođe sada ovdje i da kaže, gospodine Ulemek, ovo je telefon crne boje. Ja bi kazao, gospođo, gospodice, vi lažete. Na kraju, brate moj, koji me smeto, njega su strpali, Legija, da nije pobego. Njega bi ubili kao Duću i ovoga. Ali je pobego, e, posle kad se predo, glup što se i predo, dobio to što je dobio. Dobrodošli na kanal Fighter. Nastavljamo razgovor sa našim dragim prijateljom Mihajlom Miletom Ulemekom. Evo nas u Staroj Pazovi. Nastavljamo priču od nedavno, ako su naravno kokice i pivo ostali, priča može da se nastavi. Mile, ali moramo, pre mjeseci nešto kad smo radili emisiju, počeli smo pričom o nadvožnjaku koji je svečano otvoren, nekih 400 miliona skrkano, i nastavljeni su neki radovi, popravke, se dešava tu nešto sad? Pa vidi ovako, on je otvoren posle godini po dve dana, putovanja preko Indije i preko njiva i šta ti ja znam, Golubinčani sad treba da, ranije su pre tog nadvožnjaka glasali za SNS 75% Golubinčana, sad bi zamolio da glasaju 100%, zato što je sad ponovo pušten, jer on je godini po dana bio zatvoren, možda dve, nisam siguran, išli su preko Indije i na kraju je pušten nedovršen. Nije on samo nedovršen, on je pukao. Ti si snimio onaj pleh i ono. E, onda je ponovo zatvoren pre mjesec dana i mjesec i po dana su čačkali oko njega, nalivali su još jedan sloj, verovatno će to sada drži, verovatno je to sad dobro, jer ja znam, ako nešto nema u samom startu podlogu, ono će stalno da leže. A taj nadvožnjak na dva mjesta je počeo da leže, plus one velike pukotine. E sad su oni to ponovo nalili i pustili su ga, i sad se prelazi preko njega. Ali ja sam bio juče, još i dalje stoji onaj pleh, i dalje stoji ona pukotina. Koliko će to držati? Verovatno će držati dok je njihov mandat, a to što je 400 miliona potrošeno srpskih para, nisu to pazovačke pare, to je i pokrajinske, ali to su srpske pare, to su pare Srbije. 400 miliona potrošeno, to niko više nikog ne pita. Važno je da su se oni ugradili, da su oni uzeli svoj deo.
Važno je da su oni svoj deo uzeli, a njihov deo je jako velik. Njihov deo, jer kad nešto grade, to košta. A ono što oni uzimaju, oni tu ništa svoje ne daju, nego samo potpišu i uzmu. Zamisli sad ovaj posao, put Ruma, Šabac, Loznica. 50 milijuna evra, da? Je kao prva procena. Kao prva procena. A onda od 25 su se dogovorili da se dograde. 10 u partiju. Sad se ja pitam. Kako je to projektovano i kako je došlo da će on koštati 50 milijuna kad je on na kraju košta 75? Pa se ja onda pitam gdje su otišli ti 25 milijuna? Ja prihvatam svaku toleranciju do 10%. Jer svojevremeno, sad to upoređujem sa jednom sasvim desetom stvari, svojevremeno kafane, konobari kažu, kad su kafane bile sretno vreme, kad je ova država imala srednji stalež, kad su ljudi ulazili normalno u kafanu, sad u kafanu ne ulaze ljudi, iz kog razloga? Nema para. Nema para. Oni koji imaju pare, ti idu u koje kakve hotele, zatvaraju se da se ne vide, jer ako se vide, odmah će kasti odakle im toliko para i šta ja znam, znači kriju se. A nekada je svaki običan čovjek ulazi u kafanu i pre podne i popodne kad je imao vremena, pa čak mu je nekad i muzika svirala. E u to vreme su konobari govorili, mile, 10% mogu da računam na bakšiš. Bakšiš. Koji je neobavezan. E tako i ovo. Kad nešto radiš, 10% gore ili 10% dole, dozvoljena je tolerancija u gradnji u tome. Jel ne znaš kad, na kakav ćeš baš naići teren, i pogotovo ta niska gradnja. Jel? Ti kad udariš temelj i kad zidaš gore, ti znaš kolika je visina, puta dužina, puta širina, puta blokovi, da li na ceo blok, da li na pola bloka, zavisi kako zidaš, tačno znaš koliko treba blokova, koliko armature. E već niska gradnja je malo, tu ima malo neka odstupanja, jel? Ali uz dosta pameti i dosta znanja u tom resoru i poslu, ti burazeru moj, ne možeš da pogrešiš više od 10%. Ovdje je 50%. Ovdje je 50%. Gdje su te pare otišle? 11 godina pričaju o poreklu imovine. 11 godina nije donet zakon o poreklu imovine. 11 godina. Zašto? Zato što se oni boje. Zato što će, ustanovit će oni koliko je uzeo Đoka, Pera, Mika, i onda će se pojaviti neki višak. A šta je s ovim? Pa šta se pravite ludi, to je vaše. Šta se pravite ludi, to je vaše. Jer svi mi znamo da je Sloba Milošević odneo 3,5 milijarde maraka u Rusiju. Što bi Marko dolazio u Srbiju? Marko je najveći gospodin u Rusiji, ne radi ništa, najcenjeniji gospodin Rusi sa 3,5 milijuna naših para, vrte i uzimaju, on živi kako on hoće, ima svoju kuću, ima svoje sve, ima život koji ne možemo ja i ti zamisliti uopšte, ali nek mu je načast. Znači, oni se boje zakona o poreklu imovine. Zakon o poreklu imovine mora podhitno, znači pod hitno, da se donese. Drugi zakon koji je stvarno ne da bode oči, nego strašan. 15 godina, 16, se vode sudovi u Smederevu oko ti diploma i to. Da, afera indeks. 15-16 godina. Neki su učesnici pomrli već, neki su osuđeni, pa oslobođeni, nisu oslobođeni, nego vraćeni na ponovni. A mi dalje imamo kupovinu. To mora pod hitno, znači jedna revizija, jedno čišćenje, pod hitno ti ljudi. I ne samo da im se uzmu diplome. Oni moraju, brate, da se lepo izračuna koliko su oni
prihodovali na osnovu tih diploma, pa da im se vrati plata na osnovnu srednju školu, a sve ovo viša koje su dobijali da vrate. A ne da oni kupuju stanove, brate, oni imaju plate, ne znaš ni kolike. Od Bajatovića koji ima 35.000, preko Jorgovanke Tabaković i ovi ostali koji imaju 7, 8, 10.000. Pazi, Danica Drašković, član upravnog odbora, nisu 7.000 evra platu. 7.000 evra, Danica Drašković. Ona zna zašto se Vuk borio. Vuka nema nigde. Vuka nigde nema. Vuk je 91. isplivo, napravio to što je napravio, čim je počeo rat, ne, nećete vi meni ratovati, muslimani su pravi ljudi, nemojte ih dirati. I on sad tako ponegdje nešto napiše, ali brate, njegov brat je pokupao pola Banata, njegova žena ima i danas 7.000. A kako to tumačiš? Nema partiju, nema utjecaja, ali mora da se ispoštuje. Mora, zato što se zadužio kod nekoga. Svi su oni jedan drugom dužni. Svi su oni jedan drugom dužni, brate moj. Šta šti sad, šta radi Nikolić? Živi u Belom dvoru. Kolika je njegova plata? Kolika je plata njegove gospođe koja ima svoj fond, Dragice Nikolić? Šta rade njegovi sinovi? Što se nije srušile one vikendice tamo gdje on ima na Savi? Što se to nije srušilo? Zbog Čumeta, nije tačno. Jebe se Čumetu, da li će mu srušiti na Savi onu tamo neku kuću, baš mu se jebe čoveče i nema vremena ni da ode na Savu, a ne da, razumeš, nego je to vadi se, znaš, zato što Čume tamo ima, pa nije tačno, oni se samo vade na njega, Ljubiša nema pojma s tim, nema pojma s tim, niti ga interesuje to, brate moj, ima 1001 problem, ženio se 15 puta, pravio dece, ne zna s kim, nekako mu živi i zdravi, svi, razumeš, ima 1000 problema, drugi, baš on razmišlja o tome, ali Nikoli to iskoristio, dve vikendice na Savi, nelegalno, ne, to se ne ruši. I živi ko sultan. To se ne ruši, to se ne ruši, brate moj, pa to su pare koje nas mnogo koštaju. Su pare koje nas... Nas jedino ko ne košta nas Koštunica. Žive u stanu, bio predsjednik, završio predsjednikom i vratio se u stan i stana otišao tamo onu brvnaru u Koštuniće. I kako on te se, pustite mi ljudi da proživim ovo malo što mi je ostalo i marš u pičku materu. Niti čovjek šta traži, ni... Alo, ja sam bio to što sam bio, više nisam, pustite me. Ne! Oni 3 dana budu predsjednik i onda 30 godina plaćaj idiota, a on laje i sedi. To je sramota, bre. Znači, treba podhitno te diplome pokupiti, njih naterati da plate sve ono što su uzeli od ovog društva, pa da vidimo onda gde smo. Prodajte vi te stanove koje ste kupili. Gagrić je kupio 2-3 stana u Novim Banovcima. 2-3 stana. Da ne govorimo ovi ostali. I da je on jedan... 40 diploma kupljeni u opštini Stara Pazova. 40 diploma. Tome treba stati na put. Ljudi grade. Ja znam ljude koji su čekali da im drugi plati piće. Oni su danas ne gazdene, gazdurine. Kako? Na osnovu lopovluka. Ljudi dolaze, ne znaš ni odakle, otvaraju tu neke kafane, neke hotele, ne znaš, neka čuda, ne znaš ni ko su, ni šta su, ni odakle. Saša Simić, konobar kod Pekeča 20 godina. Dobar konobar. Dobar konobar, ne može niko da kaže. Lepo radio. Pekeč mu učinio uslugu. Ovaj se opeko, tamo je nešto posluživo, opeko se, ne može da radi. Bolovanje, ovaj kao ne može ti na bolovanje, da mu otkaz. On otvori kafanu, mala Vojvodina, i krene s njom, da jednog, drugog, naiđe Stobek, zdrži, ne daj radnici, ovo ono, sve je to okej. S kafane se može zaraditi, ali ono što je Saša Simić zaradio, to se ne može iz kafane zaraditi, to prvo i da je kredite podigo. On nema kapitala, jer ti da dižeš kredit, ti da dižeš 1 000 000 kredita, ti moraš dati garanciju 3 000 000. On nema tu garanciju, on je imao do kuću na Sprat, ima je vjerovatno i danas u Vojke, jer žena moja iz Vojke i oženio jednu finu ženu, ima 2 fine dece, ćerku i sina, jel?
on nije mogao da digne tolike kredite, jer nije imao s čim da ih pokrije, da ih pravda. On ima dva ne hotela, nego hotelčine. Za jako kratko vreme. Ja ovako glup, polupisme se pitam odakle. Odakle. Otprilike nešto i znam. Malo je to stiglo i sa Kosova, ima tu malo srpske liste i ostaloga, razumeš? Ali je što je mnogo, mnogo je. Jednom rečju, lopovluk u Srbiji, a posebno u Staroj Pazovi za koju ja tvrdim, u kojoj živim 76 godina i 77, lopovluk u Staroj Pazovi je strašan. Tu se krade na veliko, a ništa se ne gradi. Što se tiče ništa, ulice strašne. Važno je uzeti narodu pare, ne uzeti, nego oteti. Nije to uzeto, to je oteto. Oteti narodu pare kroz gradnju, kroz koje kakve papire, dozvole. Evo ja sam sada podneo, tamo menjam struju, 97.000 dinara samo da dođe priključe. Sve sam ja uradio, samo da priključe 97.000. Čekam već mjesec i nešto dana. Prvo, šta to košta 97.000? Takse su neki ovamo 1.000, ovamo 2, ništa mnogo, jel? Jer pazi, nekada u sretno vreme, šta god troši, država ti omogućava da to ti koristiš, bilo da je telefon, uvodiš telefon, oni ti ga uvedu besplatno. Jer ćeš ti sutra plaćati impulse, oni ti ga besplatno uvedu. Struju, toliko jeftino, čak si daju jaču da bi trošio, jer ti to plaćaš. Sada da bi je priključio, prvo i moliš 2 mjeseca, drugo uzme 100.000 evra ti uzu, samo što će doći onaj da priključi. Samo što će doći onaj da priključi. Pa sicam ja kad gledam skupštinu, sicam ja Igora Bečića, koji je dojuče pravo tamo gore odakle je Sombora, odakle je pravo autobuse. On sedi već 20 i nešto godina u toj skupštini. Sicam ja njega i Maje Gojković i one iz Kragujevca, one lajave radikalke, one... Nataša je Jovanović i šta ja znam... Njima je važno da prođu na izborima, sednu tamo da obezbede sebi platu 120-130.000 i onda oni građani kao nema problema, sreća tebi, ja sam dobar s ministrom, potpisat će i svakog mjeseca se još o grebu ne sede, oni tamo za samo ti 120.000. Sede za mnogo drugih stvari. Da. Pazi, taj Bečić ili onaj s naočarima, onaj tamo je negdje iz Srbije visoki. Au bog, te jebo, ne mogu sad setim. Setit ću se. Pa Iva Jovanov, iz Kikinde. On nije Jovanov, on je Jovanov. On je Jovanov. Koliko je taj stranaka promenao? Koliko je taj stranaka? Koliko je gospođa Marina Raguš? Ona nije Raguš, ona je Raguž. Ili Maja Gojković. Ili Maja Gojković. Maja Gojković, ne znam u kojoj stranki nije bila. Šta je bilo sa autobuskom stanicom i sa Ikom Devićim? Ike Devića zet je sad ovaj što je na Kosovu, a sa Majom je sklopio dil, pošto je on tužio grad Novi Sad i šta ti ja znam, a ja je s njim tu autobusku stanicu. Ej, čekaj Majo, te nije sramota da me opljačkate, dalje se dogovorimo. Evo sad su Ike Deviću, da niko ne zna, dali zemljurine, dali čuda, Ika Dević je ponovo gazda, a svi znamo da je Ika Dević bio jedan slepac, metalostrugar iz Krčedina. Tata mu bio pijanac, pekar iz Krčedina, pijanac, nađen posle krčedinske slave u kanalu mrtav, izbode nožom. Navodno ga je neki koka izbo iz Krčedina, što i to nije dokazano, koka bio par mjeseci u pritvoru i pušten. Vidi, niko nikog ne bode džabe. Ovaj je bio lokalni pijanac, to se znalo. Ikin zet, ovaj otac bio lokalni pijanac, što zaradi to, popije u kafani, žena čestita, ranila tu decu, ćerku i sina, razume? Ika posle se dobro oženio i Sasa, bratićevu ćerku, ovaj mu kupio kamion,
Ika vozi mana, lakovane cipele i bele čarape i vozi mana autoprevoznik. Starac mu otvorio oči, on posle, brate, pola Novog Sada, tamo uze autobusku stanicu, čuda, Mankop u Beogradu napravio firmu, tamo šta ti ja znam, sve je to trange frange, razumeš? I sad je sa Majom, Maja je sad tamo negdje, ministarka, ne znam ni gdje, sa Majom se dogovorio, daj da se to završi, dajte mi šta možete mi date, dali mu zemlju i u Sasama i u Slankamenu i svuda. Znači, vi delite tuđe. Vi delite tuđe. Pa razmišljate vi da će stvarno ovog dana doći vreme da dođu pametni, mladi, hrabri ljudi na vlast, pa da vas pitaju odakle to vama. Mene može svako da pita, nikakav problem. Meni je problem da me pitaju zašto nemam više. Zašto nemam više? Jer, brate moj rođeni, ljudi oko mene koji nisu imali, evo konkretno prvi komšija, bio policajac. Mlad čovjek bio u Sasama, konkurisao za policajca, došao u Pazovu, nije imao ni kuće, počeo pravi kuću neku kod groblja, naišli cigane, on im prodao, napravio kuću ovdje kod mene. Za kratko vrijeme čovjek ima par hiljada hektara zemlje. Ima tri zadruge, dve u Golubincima, jednu u Pazovi. Ima 20 silosa, mlekara u Banatu, firma u Banatu, ne zna čovjek šta nema. Što se tiče mašina, pijebe u mater, malo je da kažem da ima za 3 miliona 4 mašine. Za kratko vreme, nemoj da te niko laže, čovjek je vredan. I sin mu je vredan. I cela familija su vredni. Žena mu je jedna divna žena, upazuje i možda ima takve dve. Možda ima takve dve. Ali, brate, to je kapital koji se meri milijardama, čoveče Božji. Milionima evra se njegov kapital meri, a do juče, brate moj, su živjeli u Čelenskoj ulici u Sasama u jednoj staroj kući. Sirotinja, došli iz Bosne. Tako se kapital ne stiče pošteno. Taj kapital takav stiče se samo, burazero moj, sa koje kakvim da ministrima i šta ti ja znam. Naša jedna od posljednjih emisija, na svu sreću gledalaca, imamo ih na svakih 2-3 mjeseca. Emisija u kojoj si ispričao slučaj ćerke generala Pavkovića. Da. I poniženje koje je doživjela na konkursu za rad u BIA. Da li ste imao kontakt kasnije sa njom, ili se... Ne. Ne, nešto se dešavalo? Ne, nisam ja imao kontakt s njom, jer vidi, što ja sam celu priču... Dosta komentarisa. Celu priču sam ja čuo, da. I ja sam, ono što sam da dobio podatke, to sam ispričao. Prvo zato što ja njenog muža, Miroslava Talijana, lično poznajem, njegovu majku sam upoznao, s njim sam 2-3 puta popio piće, njegov borac i prijatelj je meni to sve preneo, ona je trebala doći da vidimo šta kako, da li treba da nešto nastavim, nije došla, ima problema sa ocom, jer nažalost general Pavković se razboleo. I što je najgore, izgleda da je ono najgore, da ima rak. Međutim, znaš koliko njih boli kurac za generala Pavkovića, on je za njih državni neprijatelj, ratni zločinac, za njih, ali ni za jednog Srbina on ne bi smeo da bude državni neprijatni ratni zločinac. A pogotovo za ministra srpske vlade. Jedan ministar srpske vlade je njoj u lice rekao, ti ne možeš da radiš jer ti si ćerka ratnog zločinca. Taj general Pavković, nije on jurišao na tenkove, nije on narodni heroj, ali nije ni ratni zločinac. On jeste bio u vrhu vojske, on jeste bio načelnik generalštaba,
On jeste učesnik rata. Pa neka ga nazivaju Hrvati, Muslimani, Šiptari, neka ga nazivaju ratni zločin. A nemojte vi Srbi. On to nije zaslužio Srba, on je branio Srbiju. General Pavković Nebojša je branio Srbiju. E sad što njega malo ne volo ljudi, stvarno je bio onako lep čovjek, jeste malo niži. Ja sam jednom prilikom čak s njim sedeo u jednom istom, ne restoranu, nego prostoriji gdje se odvijalo tamo jedno slavlje, sedeli smo jedan pored drugoga. To je jedan lep čovjek, tada mlad čovjek, doguro do generala, čovjek pametan. On sada već koliko godina robija. I on je navukao boleštine koje kakve. On imao je nesreću sa ženi par puta, po meni to je sreća. Jer treba i žene osloboditi nas muškaraca, a mi muškarcima dozvoliti svaki 20 godina promjenu, pa da malo i mlađe. Razumeš? Jer, brate moj, ne možeš ti... Kako se pored babe osjećaš? Ko mani me u pičku materu? Pa isto i ona pored dede. Pa neka, brate, ajde menjamo. Da smo mi to radili, bilo bi dece više. Ne bi umrlo 5000, a rodilo se 1000. Jel? Kako tumačiš da se Vučić odrekao ipak Vulina? Kad smo bio spomenuli. Pa dobro vidi, to se morao i očekivati. Vulin je njemu nametnut. A bio mu je odan, vrlo. Molim? Mislim i dan danas mu je odan. Da ti kažem nešto. Ti kad uzmeš, aj sad više nema nove metle, novu sisivač. Ko ne čuje se lijepo radi, pa Milina s njim usisavati, otimaš se od žene, da? Dajde malo ja usisam, on vuče mamu. Tako i ovo. On njemu bio interesantan. Prvo čovjek je toliko džukela, nosio je 300 godina dugačku kosu da sakrije one velike uši, razumeš, ima kolopare uši. 300 godina nosio, čak mu i Mira Marković to dozvolila. Odjednom se još išao samo da bi bio pored njega. Jel? Da. Još išao se i pokazao celom svijetu one njegove velike uši i dogod je bio odan, sve mu više ne treba. Koji ćemo sad mu je teret. Molim? Sad mu je teret bio i zdravo. Sad mu više ne treba, sad će on dovesti, brate moj, ono što je bio policajac, direktor, sad će njega dovesti. Viš da onaj ne mrda od njega, ne znam da li zajedno možda i spavaju, ne mrda od njega, mislim na Veljovića, jel? Da. Ne mrda od njega, sad će njega dovesti, tamo i nema problema. A dobro, bar se onaj i razume u policiju i u vojsku. A u čega se ovaj razume? Čega se ovaj razume? U jul i u august. U jul i u august. Razume? On savjetnika uzme Boba Krunića iz Vojke, najvećeg prevaranta koji je ikad doselio u opštinu Stara Pazova. Doselio se iz Vrbasa u opštinu Stara Pazova. To je jedno đubre neovejano. On mu je glavni savjetnik. Bob Krunić, Slobodan Krunić, zvani Bob Krunić. Firma Hivo Commerce. To strašno, to cijela opština zna i svi znaju ko je... Čime se bavili ta firma? Bavio se prevarama, bavio se trgovinom i imao je 50 radnika u svoje vreme. Danas 50 radnika, sutra duža, ne znam koliko, nema ni jedno. Šta ga je preporučilo, bude savjetnik? Preporučilo ga njegove krađe, brate moj. Jer je ušao u sve moguće. Krenuo je od ničega i polako, znaš kad je do Gura i do Jovice Stanišića i do ovi sviju, razumeš? Jer on je stariji od mene 2-3 godine, namazana baraba svim bojama, Crnogorac, namazana baraba svim bojama, razumeš? Ženio se 2-3 puta, ima iz prvog braka deca, ima iz drugoga ćerku. Ta firma Hivo Commerce jedno vreme bila glavna u opštini Stara Pazova. Znaš, kad je on imao ne znam koliko udela, 51% imao Novosadske banke kapitala. On imao svoj kapital 51% Novosadske banke. Ono vreme ludo. To se u Srbiji kaže sposoban, ne? Ma sposoban, kak je sposoban. To je njegov savjetnik. To je njegov savjetnik, Vulinov. Mislim, jako mnogo, ako ostane ova vlast, što rekao
onaj Turčin kad je izašao i kaže eto naš brat Ahmet izgubio sat, ako je našao brat Turčin neka ga donese u džamiju, ako je našao brat Hrvat neka ga donese pred džamiju, ako je našao brat Srbin džaba ja to pričam. E tako i ovo, razumeš, tako i ovo brate moj, ako ostanu ovi na vlasti, ova priča je džabe. Da. Oni nastavljaju dalje po svome, a ako da Bog dođe do promene, čemu se ja nadam, e onda treba mnogo rezova napraviti. Kao prvo, svako ima svoj predlog, jer ja uvijek tvrdim, jedino je pamet pravilno raspoređena na ovom svetu, svako je zadovoljan sa svojom. I ja sad kad kažem treba ova čaša ovdje da stoji, ne ovdje, ja imam neki svoj razlog. Ja ne kažem da treba slušati Mila Ulemeka, ali imam tako, kao prvo, ja bi odmah krenuo od porekla imovine. Pokupio to sve što je oteto, pa vratio ponovo u državne ruke. Zašto taj PKB ne bi bio i dalje državni? Jer od tog PKB-a je živjelo jako mnogo ljudi. Zašto taj napredak te zgrade Napretkova i na centru i ova zadruga jedna, druga, treća i u svakom selu, to je narod napravio. To je narod napravio. Jer nisu one pravljene 1600 i neke godine kad su Srbi došli u Pazu. Ne, one su pravljene 1890, 1930, pre rata 20. od tvrdog materijala i štale i hale i šta ti ja znam. To je sve neko uzeo. Ništa se to ne popravlja, jer nisu sigurni da će, kad pređe u ruke njihove dece i unuka, onda je zaboravljena stvar. Evo recimo, nisam ti nešto rekao. Najpametniji ko je do sada je Kostićev sin. Kostić je dobio od ove države jako mnogo. MK Komerc. MK Komerc. Bogata priča. Kostić je dobio prvo tri ove šećerane za 9 evra. Nije on samo dobio tri šećerane. Da je on dobio tri šećerane, pa da on njih pokrene, on bi imao problem. On bi imao problem. Jer tu ima i radnika, ima i mašina, ima i struje, ima i mazuta, ima i ovo. On je dobio šećerane kad je završena kampanja i kad je sav šećer lagerovan tamo. Ja to svima pričam, bio je tu neki Marko Lukić, ne znam da li je živ, došao je iz Hrvatske, inače i ranije pre rata dolazio tu, poznati autoprevoznik Marko Lukić iz Sesveta, od Zagreba je živeo, imao je dva sina, pošto mu je žena Hrvatica, on je jednom sinu dao ime Jadranko. Taj mali Jadranko, ne znam gde sad živi, pobego je zbog nekog lizinga i to, pobego je iz Srbije, ne znam gde živi. Mali je kvaran kao kvaran zub, to jest nasledio samo oca Marka. Ovaj drugi živi u Beogradu i nije u toj priči. Jadranko je podigao neki 15-20 kamiona na lizing. Svi njegovi kamioni su bili zaposleni u šećerani. Vukli su šećer dan i noć u Novi Sad. Tovarilo se na brodove i znači on je dobitkom za šećerane dobio i ogromne pare u šećeru. Da će mi dati u televizorima, da li u šećeru, da li u bombonama, ali to su pare. Jel? I normalno, kad je leglo na račun milioni, onda je krenuo dalje, uzeo je ovo, dobio je ono. Normalno, dao je svakom svoje. E sad, nažalost, čujem da je oboleo. Koliko je oboleo, ne znam, niti me interesuje. Ne želi mu ništa zlo, nek živi koliko živi. Ali njegov sin je polako počeo to da rasprodaje. I da kupuje hotele i banke po Austriji i po Sloveniji. Zašto? Nekoga nagovorio, momak, pa možda i direktno Kole. Kako on, Kostić, Kole? Miodrag Kostić, da. Miodrag, ne znam mu ja ime, nisam mu ja bio na krštenju. Kole, da. Kole.
možda mu je Kole rekao, možda je i tata pametniji, sine, prodaje i to, jebeš mu mater, kako smo došli do toga, tako sutra možda ostane bez toga, možda se okrene vreme. Kad dođu do nas, a mi ništa nemamo. Pa gde su vam šećerane? Ko si ti? Pa ja sam kupio šećeranu. Neće uzeti mene, uzet će tom kome si prodao. A ti lepo, tebe niko u Austriji neće pitati odakle pare. Tebe niko u Austriji neće pitati odakle pare za hotel. Ti si doneo legalno pare s računa, uplatio tu, u Sloveniji legalno. Jer Slovenija i kad je bila u sastavu Jugoslavije, ona je bila posebna država. Ona je bila posebna država. Niko Sloveniju nije gledao kao sastav Jugoslavije. Ona je uvijek bila, jel? Yeah. I? A to je interesantno, i Matijević, 5 hotela, sad je kupio hotel Slavi. Nedavno. A što ne? Slaviju stavlju novu. A što ne? Viš, model. Interesantno je, i Matijević pobeže u hotelijere. I ovi pobeže u hotelijere. Pa vidi. I kažu, ima tu nešto. Vidi da ti kažem. Kažu oni, budale, nisu oni budale. Ih, da su budale zgazio bi ih trebalo biti. Oni su budale, oni bi prali autobuse mjesto Igora Bečića. Da. Nije, brate, ko je bio taj Matijević? On je tu iz Šidskih Banovaca, isto i on tamo kod Zagreba se negdje oženio. Starac mu bio sposoban čovjek i dobar čovjek, tako bar pričaju ovi, sposoban. I uzo pare, Matijević došao ovde, napravio kapital. On sad u Hrvatskoj kupuje. On je kupio pola oni Negoslavaca, on je zadrugu Negoslavcima kupio i ne znam nija šta. Kupio ne znam koliko hiljada hektara zemlje u Hrvatskoj. Zašto? Uzo je pare u Srbiji i on sad polako to nema. Pa evo Todorić je pre nekako bio. Todorić se nada da će mu sve vratiti. Meni je neko da objasni da je Todorić to pošteno stekao. Lopov. Samo hrvatski, ne srpski. Todorić je najveći lopov Hrvatske. Jel? Ali mene Hrvatska ne interesuje. Ja mogu s Hrvatima da pričam ovo i ono. Ja sam odlazio u tu Hrvatsku. Posle sam ratovao. Niko meni ne zamera što ja ratovao. Jer ja ne zameram što je taj Gotovina ratovao za njih. Oni su zahvaljujući Tuđmanu i Gotovini dobili jednu ozbiljnu državu. A mi smo zahvaljujući Slobi Miloševiću i svim ostalima posle njega izgubili sve čega smo se dotakli. I ne treba da čačkamo nigde. Nigde ne treba da čačkamo, treba da ćutimo. Jer, brate moji, gdje god smo počeli čačkamo, mi smo tu izgubili dobili pogujici. Da sredimo mi u našoj kući. Molim? Da sredimo stanje u našoj kući. To bi bilo... A kako da ga sredimo kad smo, brate moj, tu omladinu izglasali zakon za njih kao decu, ne smemo da ih diramo, kad stave ličnu kartu u džep, oni imaju pravo da se drogiraju, da rade šta hoće, ti mu ne smeš ništa. Kaže, ko si ti da ti tučeš tim? Došao je drogiran, jebem ima. Tu smo mi, ko vi? Ko vi? Ko ste vi tu? Tu moj jedan iz ulice pravili sranje noću, nadrogirali se. I ja odem u SUP i prijavim, tad je bio neki Turković zadužen za drogu. Daj ljudi, aman, nemojte me terati da neko zlo napravim, ja Bog te jebo. Znaš, nije to, samo ajde, uzmi, ubi, prebi, ideš sutra na robiju, za čega? Kaže meni Turković, gospodine Ulemek, pa za čega smo mi plaćeni? Pa sve mi to znamo. Pa kad znate što ne ide, ne, polako, mi to sve pratimo. Taj dečko i danas se drogira, i danas, brate moj, ne znamo šta ćemo s njim ovde u ulici, razumeš? Tako su pratili i kuću u Ritopeku, gde su umleli ljude. Prati, ali su pratili. Pratili su. Da. I? Bili su u toku. Znam, ali vidi, nisu tu samo krivi Belivuk i Miljković, tu su prvo krivo rukovodstvo celo Partizana. Drugo, krivo rukovodstvo države Srbije. Oni su njima bili telohranitelji. Dobre, čuvali mitinge. I? Da. Svako traži da mu se isplati usluga. Svako. Jesam ja tebe čuo? Jesi uspeo? Deder, sad mi vrati. Gde sam tu ja? Da. Što to što ti kažeš, gde sam tu ja? Ima li mene tu? Da. E, gde sam tu ja? Šta hoćeš? Hoću to i to. Daj mi tribine Partizana. Daj mi da radim drogu,
i što? Ne mora da mu daje ovako ništa. Miliciji kaže nemoj da dirate tog, tog, tog i tog, oni su na merama i nema problema što je radila. Sad će ispasti Hrkalovićka, pazi, taj Senta, pokojni, ne ovaj mladi, pokojni, je on pokojni, novatori? Da, mislim da nije. Pazi, nikad on nije bio šef obezbeđenja, Slobi Miloševiću, zna se ko je bio šef obezbeđenja Slobi Miloševiću, ali je on bio ipak pored njega i pored njega i ispred njega i šta ja znam, iako bi neki metak i došao, primio bi ga on. Znači, nigde ti nisi čuo njegove neke glupe izjave i da se on negdje guro, radio je svoj posao pošteno. Normalno je da takav policajac napravi sina policajica. To je normalno. Ja ne znam ni jednog ni drugoga, ali posmatrajući onoga i gledajući ovog šta radi, ja ovom bezgranično verujem. A onoj Hrkalovićki, brate moj rođeni, pa ona da dođe sada ovdje i da kaže gospodine Ulemek, ovo je telefon crne boje, ja bi kazao gospođo, gospodice, vi lažete. Ona je bila u svim mogućim, sa svim mogućim majmunima beogradski, radila sve šta je radila. Elez. Ja znam Mišu Eleza iz Sarajeva, jedan veliki gospodin, ovaj kriminalac mu je neki dali rođak, razumeš? Jednom smo, taj sad Miša Elez živi u Beogradu, ne znam da li je živ, stariji od mene, nismo se dugo čuli. Ja ga jednom pitao, kažeš ti meni ovaj mali, ma kaže, to mi je dalje rođaka, što sad ne mogu ja, Miša jedan gospodin, sarajevski gospodin, pravi, razume? Ona sa svim kriminalcima, brate moj, pa viši šta se to dešavalo u toj policiji, to je strašno. Ko je sve bio u policiji i šta se sve dešavalo? Strašno. Na kraju, brate moj, koji me smeto, njega su strpali, Legija, da nije pobegao. Njega bi ubili kao Duću i ovoga, ali je pobego, e poslije kad se predo, glup što se i predo, dobio to što je dobio, Radeta Markovića strpali isto 40 godina i sve te Ramba i šta ti ja znam po 35-40 godina sklonili, oni što nešto znaju u državi Srbiji, ja verujem da oni i ne smu da kažu, ej, ovo vam je učinjeno, bit ćete živi, nemoj da serete, nemoj da pričate, možda ćemo vam skinuti neku godinu, Legiji neće skinuti sigurno, Rambu će možda skinuti, ne vjerujem i njemu da će skinuti, 35 godina ti u jednoj sobi, pa izvini nešto. Za čega? Za koga? Da bi ova stoka uživala. Da bi ova stoka uživala. I sad mi pričaš, Andrej, ovo, ovaj, ovo. Zašto Andrej došao u Pazu? Pa zato što ovdje ima novaca, ne znaš koliko. Kaže, nego šef Vojvodine. Pa da mu je brat dao Vojvodine. Pa da. Da se igra. Pa da. On se igra s njom. Vidi, ja se srećem s običnim ljudima. Znači, ja se ne srećem s političarima, sa ovima, sa onima. Jer ipak čovjek ne mora biti član SNS. Ali ako je u politici, ako je na nekom funkciji, ipak on vodi računa šta će da kaže. Ipak on vodi računa šta će da kaže. Jel? Ali običan čovjek, boli ga baš kurac. Mile, video sam Andreja tu i tu. Video sam Nešu Vukovića iz Fajtera tu i tu. Jel? E, meni su 100 ljudi pričali na toj farmi smo ga vidjeli, na toj farmi smo ga... Jel ne može on da prođe tek tako? On ipak ide sa dvoje, troje kola. Ta televizija je čudo, taj telefon je čudo, oni samo ukucaju, vide kako je danas bio obučen, gde je bio, i oni kažu, jeste, ja sam ga video tu i tu. Pa šta ti radiš po tim zadrugama i po tim ekonomijama i po tim imanjima? Koja tebe muka tera? Koja tebe muka tera? Da. Alo bre čoveče, viđen 100 puta u Banovcima u toj mesnici, viđen u Belegišu, šta ima u Belegišu tako lepo?
ima lep džokej, onako debeo go krmača, razumeš? Da. E, i pričamo, priče. Alo, dečko mi sinoć priča. Čika Mile, kad su trebali da smenu džokeja, bio je nešto zasro. Trebali smenu na Upazučani. Kaže, nas su zvali, to su sve momci, mladi, jaki. Kaže, mi smo tu došli. Odjednom su nas sve pohapsili, sklonili, nisu nas hapsili, javno se zna, sklonili kad nema više slučajno. Jer džoke je zaštićen što se tiče porodice Vučić, džoke je zaštićen. Prvo oni nisu bili za džokeja. Ali kad su vidjeli kako je to uspešan lopu i koliko on u stanju da, nam, da im namakne para, oni sad njega ne daju za, za dukate. Za dukate ga ne daju. Eto, je, kampanja, odakle, on je njima, odakle je počela kampanja? On je njima zlatna da. Koka, čoveč, odatle je počela kampanja, zato što je on zlatna vraćamo koka. Vraćamo se na početak. Bravo. Što bi on gradio, što bi on gradio Staru Pazu, on treba da izgradi braću Vučić, on treba da izgradi toga ćelavog ćoravog iz Vojvodine Vučevića da. I te. Da, da. Ali dobro, budemo optimisti, mile. Nikad nije bilo da nije bilo. Tako je. Znači, nešto će da bude. Biće bolje. Mile, još jedno... Kaže narod, ničija nije gorla do zore. Da. Pojde a se... kažu da je najveći mrak pri zoru. Vidi. A i nam se zasnuto. Da ti kažem nešto. Neki i ovo prođe ovako. Da. Ali možda na ulici neće proći. Jer nisu oni toliko oni ne, džabe ne najavljuju. Znaš, eto, oni su u stanju da izađu na ulice. Zašto da ne izađu? Zašto ne? Zemljače, odakle tebi moj telefon da ti mene nazoveš i da kažeš dobar dan, ovde kancelarija SNS, da li ćete vi glasati za gospodina Vučića? Cela Srbija. Da, da. Aj dobro, Mila, ulemeka telefon je donekle i može lako dobiti. Prvo, ne menjam ga dugo godina. Da, da, da. Drugo, pojavljujem se na tim vašim televizijama, da, da. Kanalima i šta ti ja znam. I već se zna da je 310-008 kućni, da je 066-310-008 mobilni, jel? I ovaj, ajde, ali ima ljudi koji... Kaže, Mile, odakle njima telefon kad ga ni moja žena ne zna na pamet. Dobar dan, kancelarija SNS. Da li ćete vi glasati za SNS ili za Vučića i šta ja znam? Prvo, po meni, to je pritisak, brate moj, na glasače. Pustiti ne glasa ko šta hoće. Jer oni, kod nje je vlast. Znači, oni imaju i brojeve, oni imaju i miliciju u rukama, i vojsku, i poštu, i oni imaju brojeve sve, i burazoru moj. A kako će sad doći, recimo, ta milica do mog broja? Kako će doći? Da ode i da kaže, ej, dajte mi broj Mila Ulemeka. Zašto? Pa treba da ga zovem da im za koga će glasati. Ko si ti? A oni imaju sve svoje, brate moj. Oni... U firmi ko nije za njih, taj leti iz firme. Kogod nije za njih, taj leti iz firme. Brate, svaki taj njihov zaposlen je proveren. I samo rade članovi SNS. I to rade na određeno vreme. Nije slučajno. Na, čekaj, čim se ti otmeš kontroli, ja ti dam na neodređeno vreme, ti se otmeš kontroli, gotovo, ne mogu da dam otkaz. Njihovi direktori su VD stanje. Da, da, da. Svi su VD stanje, svi sutra mogu da lete. Nemoj pričati, evo ovaj iz Telekoma. Ko konj se smeje onako glavati, debeo i samo priča, svaka druga reč mu je Vučić pa Vučić. Pa zašto? Pa nije Vučić stvorio Telekom, mater mu jebem da mu jebem. Telekom su stvorili pre njega, nije ga Vučić stvorio. On je bio u nekim prošlim vlastima, ali to se ne računa. To kad je on bio, to se ne računa. Jeste da je bio i ministar u nekim prošlim vlastima, to se ne računa. Ti u prošli ne valjaju. Ovi sada, od nje je počeo život. Od nje je život počeo, 2012. je počeo život.
Odjednom preko noći se napunile kase. Pa lako se napunile kase kad si prodao, brate moj. Prvo si PKB prodao. Kaže, mi nismo prodali ništa. Kako niste? Pola države ste prodali. Pola države ste prodali. Onaj glupi Sloba, on jeste oto od naroda i prodao, ali on prodao džabe, on je dao stanove po 100 evra. Pa si ti budale, on je mislio da će ljudi glasati iz njega, što je dao, Šešelj je dao ove glaceve na ovom Bogu. Busije i Grmove. Horizonti, to. Da. I kad su ovi svi iskoristili, kad presto da daje, šta je sada? Ćao. Da mu nije Vučića, da ga Vučić nije izvukao iz Haga i da mu Vučić ne daje dobru apanažu, šta bi? Skino bi on brzo kile, brate moj, ne bi im on 200 kila da mu ovaj ne daje, nego on ostavio da jede, svi na čega leči. I onaj njegov sin ide i on priča neke priče. Koje priče? Koje priče? Te ti pričaš, mi ćemo veštačka oplodnja, ono, pa kakve to ima veze sa politikom i sa državom? Jebote veštačka oplodnja, te jebo veštačka oplodnja. Donosiš špermu, ne znaš ni od koga. Halo, brate moj rođeni, daj mladim ljudima prave zarade, daj im prave plate, daj im prava radna mesta, nemoj ih držati na uzici, na neodređeno, i oni će sami praviti decu. Znaju oni da legnu u krevet i da prave decu, brate moj. Nego, on do 40 godina nema stalno radno mesto, došao do 40 godina i on i žena, i sad odjednom, sad smo dobili stalno radno mesto, aj sad pravimo decu. S čim? S čim? Fabrika pokvarena, alat se iskrivio. I marš u pičku materinu. I tu više nema dece. To je problem. To je problem. Mile, ali rešit ćemo probleme, zato smo tu. Daj Bože. I ove ćemo razgovore nastaviti kao i uvek. Mile, hvala ti još jednom, a vi ostanite uz vaš kanal Fighter. Hvala i tebi što si bio kratak, ali dosadan. Ostanite uz vaš kanal Fighter.